Evo nas, Begi, još jednom live, ajde, ćuti. Ćuti, bre. Ti glavu slomim sada, bre. Ajmo, Begi, ajmo. Ajmo, Begi, glavu. Ne rade skladovi. Bravo, ne rade skladovi, gde to piše? Malim da rijem. Pa smo malo preprobali. Ajde, da vidimo. Ajmo. Radi sad, 100%, gledaj sad, checking for update, samo meni. Isto ko prošli put. Ajmo. I evo ga. Evo ga. To je to, to se traži. Vuče, napiši palato, si iskoči ti prvi Stefin kanal. Stvarno? Da. Malo sutra iskoče nek pevač. Ispred onog lika što peva. Ne, ispred tog lika što peva. Pre 10 godina jebote, ti je to... Da, lik ima 300.000 pregleda na tom videu, ja ću imati 1 milion. Milion fora na cijelom... na cijelom... kanalu. A lagano sam... Šta ću mladni hens, a? Lagano sam ja sad prvi, a lagano. Šta, tu ti ili Stefa? Lagano sam prvi. Gde? Pa na tome. Pa da kućiš palatu. Daj da napišem samo vamo, da se zna. Ajde, gde će nam? A kad će ti tvoji junaci da te šeraju? Pa već su krenuli. Gde? Pa po Instagramu, po Facebooku, po grupama nekim, Minecraft, pa ne, po prodaje. Prodaje PC igara i... Pa baš će me Minecrafteri da gledaju Fortnite. Neka prodaje PC igara i neki, gdje volio i tako. Ajme, Bagila. Po kolikim cijenama? Šta po kolikim cijenama? Pa ništa, ja sam njima pomagao sad, oni malo meni pomaži. E, sad da ju sponzorcova sa najgorom firmom i eto ti ga na. Ne, ne, ne. Ne sviđa mi se što je mrak, zato što igram u 40 FPS-a. To nikako nije dobro. Pa ti... A zato ti igraš na hajsle. Ne, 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 ne. Možda mi ništa nije ni na kraju gleda. Samo mi je, u stvari, lijev i ovo ću da stavim ovako. Bratko mi vinali. Sa 10 kilova. Pogodite ko je imao najviše. Pa ja imao sam 0 kilova, bajo moj. Mislim šta da se kaže, profesionalizam. Baš, imam klinđer, ja. Ima sa lepim iza glavu. Ču te isprati. Puf! Samo sekund. Brate, kako da čujem 3 koraka odjednom. Hajoj, heavy sniper. Neko ima end eagle kod mene. Za drvo sam ga zalepio. Ja nemam još pump. Ovo su svi taktikal, jes. Kuća češće. Dario, dođi po meni šildovi. Može, daj. Stefa ima, ali neće da ih pije. Ko ne? Evo ti ovdje četiri, pa ti. Čuda ga signu. Ču ja da nosim entry da stakš, a?
ti. To je stari jač. Normalno da ćeš ti. To ne bi morao nešto dugo. Sve se daj Dariju jedan šilcaj. Šta da radim? Daj jedan taj mini šil Dariju. Imam 4. Imaš onaj pump nekom ovdje zeleni, Dariju, evo ti veliki šil. To jest, evo ti tipu ovdje veliki šil. Čekaj bre, šta mi je ovo sad? Ja imam heavy zlatan pump. Dario, ajde ti u opcije, to jest u podešavanje, vidi na šta ti je post processing. Na high. Na high, a? A šta ti je VF distance? Hoćeš da ti kažem moje settings. A reći brzo. View distance epic. Shadows off, anti-aliasing off, teksture epic, low effect i high post processing. Ide mi na 60 fps. I možeš da staviš na medium. Ma ja sam sad stavio ovo. Stavi te moje kon... na epic. Dođi da popiješ veliki shield vam. Pa ni ne mora da žur. Pa neće ga ni popiti. To znam. A šta treba? Big shield da popiš. A evo dolazi. U ovoj kući baš gdje sam ja. A što je ovo, ja isključio ove... Ovaj... Ovo bre, šta je ovo? Anti-aliasing to nešto. Da, ja isključio naš kako mi je ovo bre. Grozno. Šta ti je? Grozno, gdje je to kod koga? Evo ovdje baš kod šilova. Gore. Možda za preko čega streamiš, preko UBS. Studija. Ali nije mi ovako nikad baš lagovala sad u igri. Bukvalno. Nijem pojma. Čekaj, na šta bi moglo da bude? Da stavimo ovo. Doduše, ja sam jednom streamao preko UBS studija i nikad više. Čekaj bre, znam šta je onda. Ajde, to ćemo ovako. Stavi onako na low, ona... O ne, kako se to zove? Ma čekaj bre, čiti. Jedan heli. Snajper mogu. Ili ćeš ti da na... Možeš, evo ti imam zlatan pump. Ja pola bre ovoga u settingsima. Jebem ti mongrala. A pičku materinu! Onda ćemo zid. Dar je ovo nalažen, ti pogledaj. I sad je bolje, ali isto su mi postavke bukvalno. Sad ga tera u 50, 60, 40. Kad ti je noć, onda ti je laga. Pa, tako nekako. Učiš klinčere, ste ful. Ne. Čere. Stef, kad budemo namestili da nam ne krešuje Apex, hoćeš da igramo? Mhm. Da streamam. Moguće, vrlo. Samo da još, da se još malo skontam u toj igri. A Stefan? Red? Znaš ti, uopšte ne snimaš video, samo live. Što bi to znači?
Pa ne znam, tu neki slupan. Evo me cipko nosi. Nešto, kao samo su ti ovi live-ovi. Izvučeš neke ekstra vinove iz live-a. Naprimjer to. Ne samo live-ovi. Čekaj. A to moraš puno da editaš. Dobra, aj, sad ćemo. Zašto se ne potrudi malo? Pa što ti ne budiš? Aj ti pokušaj da to uradiš. Pa će ti biti sve jasno. Koliko te ješ od zapravo. Pa dobro. Gledaj udar, ja. Ko je? Dobro, meni veš, da, znam to. Tako sam se ja jednom kampu, kad sam igrao solo turnir, ovako nema buševa, ja je stavao odavde. Bitch! You can't see me! Oj. Ti što odmah pored zona, gledaj kad kreće. Al brži smo djel. Ja kupio za 300 vuda. Šta? Pam. Koj? No. Ja našao leđi ovaj. Zlatan. Zlatan snajper, to su da Dariju i imam zlatan pump. Već. Pump, daj brzo. I ja sam ga kupio. Ja sam već full wood, Karo. No, ja sam full wood. Kad ti nisi kupo. Ja posle ovog gama moram da sam be right back da vidim šta je. Nije mi do, nije do gama. Evo ga ovdje drops. Piše ko da tera u 50 FPS-a lag. Ovdje je veliki shield i ovdje je rift. Ja uzmem rift. A šta s koji si pušku dobio? Pa nisam dobio, mislim. Ja sam dobio se skupo on revolver. Imamo je lanče. Ajde uzmemo rift, podemo negdje. Naprimjer ovdje. Ajde se spustimo na stadion da vidim šta je. Pa možeš i ovdje da pokude šta je. Gdje su liko? Da. Ogle, pa tamo najvjerovatniji skamp i liko. Pa evo ih tu vidim ih. Pa da, eno ih. Češ ti sa tim low FPS-om da idemo da... Nije low, ide na 40-50, ali... What? Kako Stefi nije skinio? Jeste, eno. Aha, eto ga. Campfire. Mislim se nahinu. Pa nek likovi. E jebi ga 96 health. Na 105 vama. 105? Da. Evo ih ovdje. Aha, vidim. Brate, ali imam clean shot-al. Ja ne bi ovdje. Ne znam da li je to glava ili je to uš. Ne znam što je to. Da, ako imaš clean shot puk. Njam njam njam. 36 zabio. Bić ležem. Mora. Baby. 29. 29 iz aviona. Vidim koga su ovi ubili, ako su nekako da rešio. Ja sam, našao sam 590. Ja, što ti meni vrati metkove, Dario? Za snipe, malo. U, evo ga zlatan skar ovdje.
ostavio od njih. I to moj omiljeni. A mi smo ih rašili kad su oni dolazi. Ajmo vam. Mi smo ih rašili. Dole se bio likovi. Nismo ih uopšte rašali, ali smo ih pogodili. Kravica shot, bra. A odakle je konj gledaju? Hajde ostani u mjestu, please. Aj vama, ljudi. Fuck. Levo lik, viri levo. A 90 sam jednom skinula. 157. Jedan okan. Dobro kad će ovi pofajtaju, onda mi idemo. Tu desno lika sam nokao. Gdje? Aj, prođi kroz building, prođi. Maš. Kako je to gađa? Ej, ali. Ne, ja si prođi. Ne laži. A jeste ga uspeli? Aj, uspeo sam da ja. Ne, prošao sam kroz building, what? Će me prijaviti sada. Daj bre, šta će mi klinčer? Meni je sve ful. E, imamo rift. Ne znam šta će nam ulaži. Daj meni rift. Daj mi rift. Evo, nisam uspio. Imam ja dva. I dva lanca. E, daj mi rakete ako imaš. Da spamam. Ne, evo nekom... Nekom su presani snajpe. Ja ću. Ne, pusti rakete pusti. Ej, može i asulta u stvari ne. Imajte metkovi za snajpe. Metkovi za snajpe. Imam, daj ja ti dam. Imam 140. To je to. I treba tebi. E, Vuče, koliko imaš? Malo sam tre... Ne, ja malo sam poluto. Malo sam ti previše dao, ali... Nisi. Mislim, ja nisam... Ja sam dao samo oko... Ja nisam ništa poputio tebe. 21. Imao sam 150, Dario. Ja sam... sad imam 80. Kako sam mu dao malo, bra. Koga? Eko nije full health, svi smo, trebaju nam full shield, da? Odakle? Odakle? Neee. Aha, vidim ga. Jedan nas pokušava rašati. Ne, stoj tako na clean shot. Drži. Drži. Hello, ovi klikovi. Gradika gore. Ne, znaš koliko sam low. What? Nije meni puk. Nije meni puk. Pička mi mać. E, mene boga mi jest. Nije meni puk olik. Čekaj, idem ja po vodu. Idem po vodu. Puko me snajpam jedan, skinu me na 150, na 50 health i od jednom kao. Ništa. Nije me niko hito, a ubijam. What the fuck se dešava, bud? Ne znam šta, samo ne znam. Ha ha ha.
Jesi mi uključili vi ovaj V-Sync? Šta? V-Sync jesi isključio. V-Sync? Ne. Pa isključi to. Ja da. Ja jesam. To ti, pa to ti ne treba V-Sync. To ti jede isto FPS i ping i sve. Alok. Da stavimo NF. Isto mi radi. Alok game. Brate, koliko je tvoj monitor? Moj. 1920 puta. Da, da. Ajmo redu. Moje 1440 puta 9. A tvoj? Moj. Da. Ko? Ti je monitor. Meni? Da, idi vidi vam u poju. 1920 puta 100, 1080. 16 puta podijeljeno 19. Bravo, 6 podijeljeno 9. Koliko sam ja vidio, to je skoro pa isti ko moj. Ja zbog streama pogasim sve, a kad ne streamam, sve mi na ovo. Skoro samo ovo teksture i ovo malo. Mene su teksture... A kako sa tog 16 podijeljeno na 9 da stavim 4 podijeljeno na 3? Ha? Kako su te rezolucije 16 podeljeno na 9? Jel ti igraš na srećovane rezolucije? Da. Što? Da bi mi bolje išlo. Nekako mi je lepša igrica na skračovanoj rezoluciji. Gde idemo jedno? Ne znam. Ajmo u paradisa. Ja ću vjerovatno dobiti novi monitor. Ne znam kada, ali dobit ću. Okačeš ga tu ispred na zid, ga okačeš, a? Vi ste baš nisko. Šta? Ti baš nisko ne stižeš. Ja, Dario, idem u hotel izgleda tamo. Pa ja ni ne stižem ni na hotel. Ok, ne ide Dario ni na hotel. Ko je to kod mene, ali unutra? I ti su tu, okej. Kod mene je neko. Aha, jes. A, tri! Dobra. Gde je? Ne, drugi lik, došto. Aj, ubij ga, sine! Diši me, brzo! Diši me! Ja sam ti Fortnite! Ti ga pucaš, a ti me ne možeš da ga pogodiš, brzo.
Gdje je ovaj lik crko? Je to tvoja pupera bila voče? Gdje? Aha, jedno ga tamo crko. Tu ispred tebe kad si piješ jogurt. Ja livam, idem da vidim šta na ovome kreativu, šta je, kako da nam, samo da vidim da li se radi tako. Vidim baš lako. Trebamo ti na... Neko došao. Sad će, samo sekundu. Ili otišao. Sa mojim skateboardom. Da, otišao sa mojim skateboardom. To se... Evo nam? To se opet. Evo, pogledaj. E. Evo, gledaj. Gledaj sad ovo. Tera ga, od 40 pa na gore. Paradiju se mi još... Tu su baš sjebali FPS. Ma, vidi šta idi voziš. Majke ti je. Idi jo. Liko mi Dorigon. Gde? Kampa. Prešao na avion. Ajo.
Nije on baš normalan. Nije baš. Šta sam request from pvpdpt. Kom invite-a, ja invite-a, nemoj me invite-ati. Zato sam izaći iz igre. Šta bi? A možemo? Ne možemo. Darijon. Šta? Češ ti čitati poruke ili? Može, lagano prvi vi. Ja sam mislio lagano prvi vid da piše, a u stvari piše lagano prvi. Ja? Ma ne, dobro. Prvi si na svom live-u. Prvi sam. Kako to misliš? Dario, ti to gledaš? Šta? Pa ove live. Da, mi nije uključen zvuk. Aaa, neće niko ne pregledi. Ko juče? Šta smo juče radili? Pa igrali. Isto live u kasnim satima. Kako ste puca? A ne može. Idem! Joka. Liš. Ten. Na kraju idem u ten. Ali sutra malo. Alo, da, patika, tuleta, tešvika, tenata. Da, ding, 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 ding. Stefan? Ding, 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 ding. Molim. Ništ. Liko li idu s nama, eto to. Ma, ništa. Samo liko li idu. Sa nama plesaju. Molim? Plavi pan! Trči, daj ga! Drugo! Moću, trsti ga! Diži me sad. Diži me. Jej, sam znam da ću da prvo pokupim loot pa onda... Dođi vam, dođi vam. Ja sam skrimen. Skrimen ninja sad u petom dobro. Evo ti ovo, Dario. Pazi! Evo ti mini shield. Evo veliki shield. Baš je mini brate, gledaj koliko. Omeri se da mogu da vidim da je stepa. 42 health. Pa evo ga lik ovde. Kako to? Ti imaš emaru. Ti sam znaš da ti imaš emaru. Da ti crkavaš. Pazi, tu su likovi, Dario! Gore! 9. A ja nemam emaru, brate, pazi tu. Gdje je? Aj, raš! A daj, crvene jebene tačkice, jebem ti mater, tačka. Jebem mu mater, tačka. E, Stefan nas ne gleda.
isto vrijeme se čuva trčić. Znaš što radimo. Viki, ovdje imam jedan metak za shotgun, šta ću ga s pikeksom? A ne, mi za... Neću, uzmi moj shotgun. To mi metkove samo. Uzmi ga, uzmi ga. Njem plavi. Ma dobro je sve to. Evo ti dva. My name is Kacer. Čuti ja. Pazi Vuče, tu gledaj u svaki prolaz. Vuče, imamo mi vremena da ga nađemo, znaš. Niko ne gleda stream pa. Evo ti meni šengovi. Vuče, pohodi po zvuku koja je pompara. Okreni, sačkaj tu. Okreni se, okreni se. Nije pompara. Ko je to pompara? Novi. Kako su tu skon? Ne, lepo. Ajdemo na rush. Šta će ti je pa čuti? Pa da vam ne smijete. Tiu, idemo po kopirajcu i... A koja je to pesma? Ne znam. Dario, evo ti ovo. Tu. Stef. A? Možeš pustiti bota da nam pusti neku pesmu bez copyrighta. Ne. Što? Zato. On baš bi bilo lijepo kad bi nam pevao bot pesmicu. Ma kako. Ja naš svoj štek. Dođi Dario. Ne. Nemoj to. Ne. Nemoj da edita. E, Vuče, pa on nas ne može da pogodi, mi njega u jaja pogodim. Mm-hmm.
I ono misle likovi da smo tu. I ono probio, ono nema nekoga. Aha, i mi krenemo da ih pucamo. Ne, ja ću ovdje. Kada već? Prvo da tebe ubio. Da ovaj. Ja. Tu sam u kući, Vuče. A, lik! Vuče! Ne zakrivaj se! Pežmo! Tuči! Tuči! Ču ti tu? Oj jebote, ona zdrknu sa leđa! Oj! Ne jebem, tu! Šta je mene ubio? Vuče, baci mu još jedan trap tu. E jebi ga. Vuče, idi dole u rupicu. Šta se ovo dešava? Ovo nije humano. Ujebote. Šta se ovo dešava? Ovo nije humano. Ne, bing, bu, bu. Je, to je taj rap. Bing, bengala, bum, bam, bala, bengala, bum. Brata, ali kuk izdoha jebunke. O, otvorena druga strana. O! Matki! Oj! Vuk! Oj! Vuk! This works! Te jebik! Vi... Mi je 6000, hiladario. Šest! Šta radite vi? Cijel sklad. Dva. Uče i za... Nam je jebik. Izrašavali oni vuk. Ja ću jedan soj. A šta hoće? Pa mi smo izraš... A brate lik izrašavali. Šest likova. A evo invajta ću vas opet. Nisam znao da ste letali. Si mi zadario. Ja sam vas tu invite. Čekaj, izlazi. Da si sad vidio vuka. Pa, jedan, dva. Pa, drugi. Pa, treći. Piu. Četvrti. Ajmo, Dario. Hoćemo ovo, a? Zašto? Pa, ne znam. Mogli bi. Eto. Pa je mogli bi da prelazimo neku mapu? Ne, to ćemo... Na stream. Da, ajde. Nećemo, to ćemo napraviti sutra. Sad neću. Sad ću da baš hoću da... Moću da vina. Kao i u svakom do sada. Moramo u, jed... u svakom da vinamo baram Vuče, jednom. Stefa je u tebi. Ma važi. Ja, ti
Pogodi ko te puca. A? Moj te puca. Ne, nego. Lol. A ti si markirao. Ko je markirao? Ti. Ne. Ja odu u ovu kuću ako ima likova. To je pluvi markir uđa, a ti si pluvi. Ja sam možda plavi da, da sam pluvi nas. Jer ima likova. Ima, ima. Uči, imaš ti put? Nema. Idemo pijeksovima na njega. No, ima ja treba, uči. Ma ne, stvarno uči. O! Ja sam rupa, ja sam rupa, ja sam rupa. Kako smo? E, možda me ne ubi. Ja ga treba. Mene će ubiti od. Čekaj, dancaj mu! Dancaj! A jebote, ću ga gatim sa metkom. Ja sam ga naš koliko ishitao. A nije homar. Uči! A ne laži! Znaš koliko ima health, a ne znam da li ima dva. Kill. Dobio je. Još pitaš kako pa je dobio. Pa ja sam livo med pio. Nisi livo, bogami. Yes. Brate, lik je krenuo da na. U sekundi kad je Stefa krenuo da izlazi, je lik letao. Ajmo da igramo kreativ neku mapu. Da, ajde. Mi nećemo kliknuti red strike. Sad kad nas kikao, boys. Igrat ćemo onda ja i ti, onda ćemo se... Pa da. Hajde. Stavi kreativ. Piše da li hoćete kreativ. Pa, pa niko ni ne gleda, Dario. Ej, jedan lik je napisao, hoćem. Pisveš. Idemo Dario. Pra, pa jedna mapa ti je sa njim u vodi. Kao ronioci. Opet sajmamo. Puši mi kurac.
Ma jok, sa tobom ću. Ti što imaš žirafu. Žirafa plus konj jednako je Janka. Što si to rekao? Ne to, brate, nećem. Jesus! Hey. Ja slično ovo igrali malkić, nismo sve prešli. A to ti isto ono. Vuče da. Šte? Dođi vam. Propadnite kroz trap. Sad sad. Čekaj, molim kako je on okan. Čekaj, on spotete sa tebe, a? Ne, evo. Jel se respawnaš, Stef? Ne. Dođi, tam. Samo skoči. A šta opravim dva puta? Tan, tan, tan. Pa šta ti na početku? Evo ja crknem i onda rispam. Ite and idemo ovo. Ite back to creative hub. Idemo nešto drugo. Da, šta je ovo? Kao pod vodom. Ne, hoćete onaj gdje propadamo, ono, baš to. Gdje propadamo kroz one ruke, rupe iz begla. Nećemo to. Ako kaže. A šta? Ma ono, Silent Streets. Ajmo ovo, Deep Discover. Šta moramo u Deep? Šta radimo sad? Šta je tamo dole? Alo, ne, guraj me dole. Hvala nam je mapa! Sviđi ti da rekla za ovu rupu, ja pao. Šta je tamo? Vuče vrat za nešto vam. Novo. Kako si uspio da uđeš? Aha, vamo ima prolaz. Šta to predstavlja sezonu 8, sigurno. Piče! Gdje? Sa lijeve strane ne. Evo box. Ovo ne bi trebalo da bude tu. Evo nekom buš da treće bez pika ako hoće. Šta sad nemoj? Ovdje imam put.
Kak Lore? Gde ste vi? Gde si? Gde ste? Ja lutam chestove negdje. Daj meni ove chest. Pusti meni sve. Koliko ja... Koliko ja vidim, ovo je mapa za pucanje. I glupa. Ajmo tamo, Darija, znaš ono što smo igrali, gdje smo propadali kroz ove... Kroz rupu, one to... Alo, trebate da nađete toalet papire. Gde? Ja našao i nešto mi se otkačilo. Gde je taj toalet papir? Bro, ja radim parkour po ovom svijetu. Gde ste idara? Ne, moš sam dva čest. Pa čuješ da pucam. Čujem kako. A sad da, sad prolazi pored mene. Ne. Ja našao neki put. Gde? Pa gdje je taj toalet papir? Evo ga ulaz. Sa koje strane je? Zare, gdje ste? Gore. Čujem Stef. Gdje si, ajde red? Gore. Gdje je gore? Ko čest. Ej, čujem te. Hoćemo da igramo neku mapu, escape room, evo se, pa ne pucaj. Gde ste vi? Tu negdje. Evo nas. Sad ste nas pobili. Ti si meni skinuo hap, car shield. Ubi ga, Vuče. Ubio me, e sad kreće fight. Dari, idem. Ajmo. Ne, idi back to creative hub. Da, evo sad idemo back to creative hub. Pa evo ja idem. Dari, ajmo nađi ono gdje propadamo, ono. Ono, znaš. Šta je ovo? Ne znam, idem. Možda duđe, Darim. Šta, izbjegala mu vozove? Ne, valjda trebam da skačem po njim. Ja startu game. Pa ne. A šta? A ovo ti je vrat ovaj. Subway. Surfer. Bukvalo. Nećemo ovo. Nemoj ni da ulaziš, Darim. Aj sad izađi, imaš trčanje obred. Aj nađi, znaš onu mapu što smo igrali. Ajde da probamo, sad svi odjednom da uđemo u ovo. Sad sad biti. Ne sad, ja mislim da će sad biti sve ok. Nije meni ni ušao, mene izbaci uvek napolje jebate. Što startujete kad nisam ni ušao? Da, brate. A ono nismo, vidite, ovo Darija prelaz. Nismo. Ne, nismo. Nismo sve. A šta, zadnji nam je trebao.
Vuče, nismo ni do pola stigli. Daj, klub! Sliži ga, Dario. Koji je problem sa mnom? Ne znam ja prelazim, šta? Idite bez tu kreativ hat, sad ću ja da spawnem tu mapu. Koja se ne zove Caesar Zetran 3.0. A da li vi hoćete možda nek tamo gdje... Nek' se tako zove. Propadamo kroz ovo. Propadamo? Okej, okay, ajde, stavit ću da spawnem. Kroz rupu, ono, znaš gdje? Da. Samo da stignem do deep discover. Sada ću ja da ukucam kod. Može. Puči veš. 1, 2, 3, 4, 5. E tako. I sad čakamo. Čekaj. Eto. Kako mi je pronađen, molim. Znaš šta je problem? Što mi startamo game, a Stefan je ni ušao na mapu. A pazi kako ovo cool izgleda. Kako gore. U stvari je govno. Sačekajte. Sačekaj. I Dario, nema onog tvog hakovanja. Ovo sam gledao, ovo sam gledao ko će osi ako je to. Sačekaj. Gdje sam ja ušao? Hop, idi back to creative hub i ući kod nas. Bukvalno me ne spavnulo tamo gdje smo mi igrali. Sačekaj. E sad. Amen. I Dario nema onog čita, on ne prelazi. Misi. Vazi. Ja ni ne vidim ovo. A gdje je ovaj? Šta? Dario preš iz preve. Ti prešao iz prve, Dario. A, nisi. Zmali. Au, brate, ovaj sam mu za rejđovanje. Ali realno. Zato smo te i doveli. Ti si rejđ master. Nemoj sad da krenem da rejđem. Uuu, jebe mi. A gledaj sam ovo. A rejđ za streamu. A, ovo sam gledao, ovo je lako. Znaš kako se hakuje? Znam, kad se stvoriš samo trčiš napred i skočiš. To Vuk ne zna da uradi. A kako vama to uspe, brate? Sad neće jebote. Ma popravili smo. Aj, nema tog čitovanja. Oni ne može više da se išće. Isto mesto. Joj, znaš koliko je sada da prođem na ovaj treći. Tj. Da prođem treći da padnem dole. Na banser. Jebem ti. Pa tu ja uvijek skoro padnem.
Pa ovo je samo za rejđovanje. Pa to kažem da ćemo te doveli. Ma vidi, ja na Ivi sudarim, bok te. A smo svi na prvom gledali. Vuče, šta ono gleda se drugi? Vidje na live-u, vidje na live-u gdje sam pao, ne seri. Pogledaj ovo. Vidio sam sr. Vidio sam, vidio sam. Vidio sam kad sam padao. Znaš kako? Kako mene te zakačilo? Ja sam prošao jedna... Ja sam isto, evo. Evo opet sam isto kao malo pre, ja sam skonto foru. Jeste prošao bojica to? Vuk je prošao. Ja, ja sam. Ovdje ja sam po checkpoint. A čakaj, jer se mi čakamo, a? Pa kako hoćete, pa, ja ću uspjeti sad, valjda. Ja sam isto uspjeti. Ajde, sad ću ja. Se čakamo ili? Pa možemo mi da prelazimo samo što je drugi još teži. Ma ja ovo ne udarim sigurno, 100% ja ovo ne udarim. Ne, Stef, ne to iza tebe, da ideš na taj trougl, nego onaj što je lijevo od toga. Ma jebem ti! Mi ja moramo se ovo kaži mi da ćemo kopirajt. Zove me kopirajt. A marš u pizdu, marš. Dajte mi odmah 500 dolara i da idemo odavde. Što ovaj hoće 500 dolara? Ma ne, znači ja ako ovo prođem, sad. Prolazim. Prolazim! Jesi uspio? Daj! Jebe mi ti hleb! Šta? E tako što si probao, tako... No, ali ja ovo ne udarim, ovo je, znači, sama ivica, ivice, ivice, bog te. I još 500 puta ivica. A i Marica. Ne mogu da verujem, ja odakle umrem, bog te. Dario, čituje, aj nemoj, brate. Ej, baš hoći. Šta, oskoči na launchpad i onda čituješ, šta? Nije fora to da radiš, Dario. Ne, brate, nego uzme, skoči na ovaj autobus. Na drugom levelu i onda tako skače. Prođi pizda si materina. Jel ja treba kad se stvorim da idem na desni onaj ili na levi? Bilo gde, sve ti isto. Ma šta je sve isto, si normalan? Na levi. Na levi, ajde na levi. Ne, na taj. Na ko, na šta pričaš ti? Na levi, znači na levi. Da. Ajde, dobro, levi. Levi, jeste, levi je. Znaš kako je levi, pizda ti. Pa moraš da potrfiš. Ma da potrfim, sad da potrfim. Ti išao na desni, meni kaže... Ajde, pa non stop levo ideš, samo vučeš miška levi. Sve, levi, trougao i sve, levi. Dario? Kako sam ja prešao? Nemoj ti meni da govoriš kako si ti prešao. Vidio, oni već završili. Pa nikdo si ga pitao. I sad nemoj ti meni da govoriš kako si ti peš. Eš to dobro ladno? Sad ću da čitam, sad ću vas prestići. Ko je skočio na bounce? Eee, evo ga, uspeo je, Stef. Aj, siđi dole sa tog launchpada, siđi! Imaš dugi put do dole. A šta je Stefa uspeo? Da. Drugi. Prvi. Ja, što meni ovaj sad checkpoint kao zelen, šta, ja sam tu već bio.
Koji zelen? Pa meni je taj zelen, kao nije onako beo da mogu. Zato što smo mi prešli, taj čak. Uj, znaš kontu se vidjeti gdje trebam? Znam ja gdje trebam, ja sam ovog sve gledao kod Ćofi ili kod Čimeta, ne znam točno, ili kod Marka Kacebra. Ili kod Impeta. Uuu, tačno, tačno na kontejner, bok te. Ja s kontu. Šta si s kontu? Prelazim. Ali sutra malo. Kako meni tako? Ja ovako kad me i... E pa za malo. Daj! 138 metara. E pazi ovako ja sad pređem, ako ja sad pređem. Pređi. Šta ako pređeš? Ja prešu. Šta si ti prešu? Pa kad si me gurno, kad sam te gurno. Joj! Lik dođi, opali me jedan put onako leđima, piu! Ko to? Vuk. I kaže, prešao sam! A ja ga gurno. Šta si me gurno? Yes. Ne! Vidi na koju ivicu sam umro. Jebo sam. E, a znaš da možda i ne treba da ideš na ovu stranu? A? Ma daj, eto, ajde, ajde, skoči dole, ajde, uspij, ajde, uspij, evo to. Dario, trebali smo da čitujemo, evo mogla da se iščituje nekako ovo? Da, možeš na ovaj kamion da skočiš. A daj vrata, nije se. Op! Jesu. Nakon ću glavu slomiti. Evo me na kamionu. Ma šta ti opet to što sleteš na kamion, šta? I onda odeš na bus. E kur moj, iskočio si. Ali... Moraš samo da sklizneš na bus. I šta onda posle dole opet je isto. Nemaš ti posle tog busa, nemaš od kontejnera gdje da skoči. Prođi! To! Proša. Proša. Proša šefa majstora. Ajmo Darija, čekamo, čekamo ti Darija, što bi se rekao. Gdje si bratić? Joj, ovo znam. Kako sam prešao? Joj, prešao sam skroz do dole, ali nisam na banser. Ali sam baš, bar do skroz dole, to je početno onako. Početna tačka, što bi se rekao. Op. Uđe me kontejner u pičku, neku materinu. Rage, rage, rage na live, ajmo. Content. Ali baš dobro ovo radi, ovo je baš dobro. Baš je dobro za nerve onako, znaš. Op! O da, više kontejner! I si prešao možda, Vuče? Ti si, ja. Pa ne, pitam te, jel si prešao? Ne. Ja ovako prećem ikad u životu. Gdje Dario smo ispraš? Op! Nisi ti praš. Do mog stage-a nisi ti praš. Da, ali smo zajedno prešli ovo. A to da. Kažem ti za ovo treće. Ma ja ću joj skočim na vaše. Ja sam skočio samo baći u bazu. Desni ugo imaš prolaz do jedno naranđast i onda trebaš ka napred lijevo. Znam ja to ka naranđastom, plavo, bijelo, sve znam. Samo treba da izbjegava. Malo fali da opsujem onako jako, znaš. Pa što to misliš jako? Pa onako baš očajnički. Pošto da? Ako mogu da pit. Mama žavi kajem, halo. Baby,
stabilni. Moja baby počina evo. Tam, tam. Jaj. Čapim Milanom. Kako je Stefan bio blizu. Pa sam trknu slušalic. Vuče, kod ovog narančastog, aj prati me, aj prati me, čekaj, aj sad kod umraš dođi. Joj, brate, video sam pravo samo tu. Prati me sad, prati me sad, slušaj, prati me. Znači, prati me, gledaj sad ovo. Gledaj, idemo, ajmo. Šta se Stefa stiša? Op, ajmo, ovdje treba, evo ga! Udario, pogledaj gdje sam pao, sad sam prešao, ono, pogledaj gdje sam sad udario. Pogledaj gdje sam se sad udario. To je kad jednom ne uspam i onda... A imao sam priliku udario, reći da sam imao. Jesi. Up, an. Uspio. Uuu, kako zavljamo. To je to. Uspeo sam uspeo. U životu ti si uspeo. Ništa nisam imao. Au, ovaj bansera me zajebava. Vidio. Možeš, aj pogledaj ovaj bansera što me zajebava. Neću. Begi Stefa, ne možeš da se advanca na launchpad. Uspio je. Ne, gledaj ovo što... Za malo da hakujem. Da, jesi uspio vuče? Jes. Stvarno? Da, na banu. Jes. Ja sam došao na checkpoint. Evo ga. Četvrti stage, ovo je još na drugom, bok te, davaj Darija. Ko? Pa ti. Ne, ja sam na treći. E, odakle sad idemo, vuče? Čekaj, pokaži, pokaži. Odakle sad idemo? Pokaži. Ima oni probir, Darija. Lijevo. Sad ću ti pokazati čim stignem. Ja prešu. Već, prvi put, iz prvi put. Ma koji lijevi? Ima ih 50 lijevih, bok te, od mene. Ja ne mogu ti objasniti. Tamo kuda ti je Vuk skočio tuda. Baš me vidio gdje sam skočio. Baš ti mi je lijepo objasnio tamo gdje Vuk skočio. Pa kad sam ja vidio? Ja sam iz prvog puta udario, uspio. Kako će me baš ono... E, ovo je pravo dobro za reći. Šta bi nešto slomio? Bravo. Congratulations, you are a rage master. Evo na levi trouga, evo ti levi trouga, jebem ti levi trouga. Išao sam na svaki levi, jebem ti. Brate, vidiš ceo prolaz. Ma te vidiš ceo prolaz, ti si normalan ti. Jesam. Čekaj, čekaj, čekaj. Baš je skroz otvoren. Peti neš nikad, neš nikad. Gle, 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 baš je otvoren, ceo je otvoren. Znaš koliko je otvoren ceo, ej. Darija, još si stigao, ljubite brat. Ne. Pa ćeš tići, da ću umreti. Ja sam na petom, Darija. Tamo gdje više nisam teo da igram. E, pa tu ćeš i stati. E. Pa znaš koliko mi falilo da prođem sve, malo sutra. Skonto sam, jeeeeee. Nek si ti skonto, samo nek si ja ovdje koljim svojim levelom. Svoj levelom. Jebote level. Jaljetim. Jeste ti došao dobro kod mene? Evo ga. Uspio sam. Hvala dragom bogu, hvala dragom bogu. A sam ti objasnio. Jel, ako, jel idemo na launchpad ili tamo da nas relica? Ne, brat, ne ideš na launchpad.
Aha, dobar, dobar. Brati, gdje je, nemaš launchpad, molim? Imaš vamo launchpad? Gdje ti je strelica? Gdje ti je strelica, brati? Mrš u pizdo, materno. Tamo imaš parkour na toj strelici. Ali idu se vodi do gore. Da bi pokupio konč. Da. Nikad nisam vidio te strelice. Ovo tek neš uspjeti, Stefan. Ajde, sad ću zutim iz prve, evo. Evo, ajde, gledaj. A šta je sljedeći? Ono leden udario da ja više nisam tada igram. Evo, gledaj. Aha. Evo, iz prve. Evo, iz prve. Joo! Glavu ću polomiti nekome. Malo sutra! Pogodi treba na ovom. Hvala da opuštioš. Ja bi ovdje. Ne. Za malo. Dario, ne umri ti, brate. Za malo sam pao skroz dole na sneg. Ovdje treba, gledaj. Ja sam išao kako da ne dobijem. Si išao onako malo po malo. Da. I skroz da dole onako čist putić do bouncera. Juuu, da sam ovaj izbjegao, da sam ovaj ispod izbjegne. Oj, joj, kakav put ja, ja ću svojim putem brigam. Ti to lada sve vuče? Nisam brata, ali imam put do tamo. Oj, joj, kako malo. Pa ako ćeš da vidiš, jednom kad budem skakao, sad ću... Pa ćeš da vidiš kuda negdje idem tamo! Vamo! Tamo! Vamo! Tamo! Vamo! Nego! Desno! Da? Gdje ti vraća ideš? Dario, što ja skliznim kad padem onako na prvi da kao da brzo onako kad padem, kao da čitam? Što mene baci odmah na drugi taj od leda? Pa zato što se sklizneš. Pa kako da ostanem? Moraš tamo dek Sneško Belić. Pored Sneško da padiš. Moraš tamo na desni checkpoint. Ti si otišao na levi, imaš desno. Imaš dva checkpoint. I šta da radim na desno? Pa samo trčiš napred kroz ta vrata i stigneš do Sneška Belić. Sad se rohneš. Ja sam na šestom. I sad tu radiš parkour. Ovdje, boga mi, ne možete da iščitujete. Ovdje treba se launchpad! Jako je lako i znam put do toga. Alo, Dario, gledaj na live-u, gledaj live, Dario. Upao si u santu leda. I šta sad? Ne znam. Ja nisam... Kako da si izmogoljim napolo? Izmogoljim. A gledaj ovo, majke. Baš ja znam, nisam se upetlja upoštiti. Kako dođem do kraja skoro? Jesi ti došao na peti, Dario? A? Ako si došao? Sad stišem, evo, prešao sam. Ko zna koji level? Četvrti, ja sam šesti. Evo, stišem na peti. I ovo je lak level. Samo što malo treba, je malo energijno na... Dario, a da ja treba da skočim sad? Ajde sad kad budem došao na... Na ovome opet pa ću ti pustiti. Aj gledaj sad, gledaj sad. Skočio sam na Sneška. Skočim ovdje. Pa onda... Što? Vi čitujete, a? Ovdje. Pa tu. Pa tu. Pa tu. A gdje sad, Dario? Aj gledaj live. Sad tu? Pa gdje tu? Pa tu? Stani. Pa gdje tu? Samo mi je taj is... Sad imaš tu levo. Imaš otvoren... Stani, sad ću da zađi. Pa, što me ubilo sad?
Pa bilo te čitule. Uj! Ja pratim ste. I sad evo ovdje, gdje ovdje sad? Ovdje, a? Pa. Pa ne tamo! Aj čekaj me tu, čekaj me, čekaj me tu. Gdje sad? Ovdje? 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 Ovdje, gdje sad? Tu, a? Novo. Sad? Pa ovdje. I sad imaš otvoren prolaz do pouncera. I još pes, ja? Da. Pa šta ćeš kad ima hakera? Vi, ja. Ne. A ja. Jesi uspio ti taj šesti? Ne, bre. Sad ću ga ja isprve. Aha, ja znam ovo. Moram samo na žuto da dođem. A da, ajde, što više čitujete? Kako ste ovo vi prešli ovo? Kako ste ovo prešli? Ja sam prešao. Skočiš samo kad se... Kad se respawnaš, odmah skočiš na žuto i onda opet imaš otvoren prolaz do... do launchpada. Kako vi uspete, brate? Nemam pojma. Ajde, što više koristite te... A čekaj, Dario, kad skočim na žuto, gdje treba? Na zelenu ili gdje? Ne, samo pičiš pravo. Samo između svih. Ne da me guraš. Ka zelenom ideš. Ka zelenom i onda skrećeš lijevo. Došao sam ja valjda. Valjda sam da... A da! Aj čao! Vi... Kuda vi čitle? Da. A bravo! Da ja neću mi da igra. Rage Master. Bio si 5 levela ispred, brate moj. Ne brate, ali zato što je, i sam znaš da ću da psujem jako, ali to ne voliš ni ti ni ja. Ne pa psuju jako. A kako sad sedmi? Isto na taj prvi skorčiš pa i opet imaš otvoren prolaz. Brate, aj čao. Aj čao. Ćao buče. Dokle ti live streamaš, alo? Ne znam kada. Do kako? Ti ga samo palio i igram. Ne možemo da hakujemo, Stef. No, ne možemo da hakujemo. Stvarno. Da, predaleko je checkpointa i da je blizu checkpoint ne bi imao na šta da skočiš. Sve reparit ćemo malo. Znači čekaj, šta je fora? Aha. Jesi ti blizu tu? Uuuu. Pa vidiš koliko ogromna raketa tam. Ja sam 123 metara. Jesi ti prešto sad? Pa gdje sam ja otišao? He, dole, a? Nisu loša, ja treba da primjenujem ovo, igramo, prelazimo mape. Prelazimo mape. Hoćemo Caesars of Death Run, lake. Znaš koliko je farila, pogledaj na streamu sad, pogledaj i ti ako hoćeš, ali ovo nije sad cheat, nisam. Znači, gledaj sam malo opet da padim, znaš koliko sam? Ne, što bi ste cheatovali, pola mape. Sve vreme da... Pošto ti ne cheatoviš? Niko ti ne brani. Zato što ne znam. Samo čim se stvoriš odmah iđi vama i tez. Naježio sam se sav. Nadražio sam. Koji ti sedi? Da. Aj, evo i meni. Ti, Dario, osmi. Osmi, da. Obojica smo osmi. Nismo. Jesmo. Ja sam se... Raketa ti je osmi. A. Eto, onda osmi. Kako se došlo? Kuče, čim se spawnaš, trči na to prvo. Trč! Šprint!
Ej, ja sam ovdje... Ej, nisam crkao i onda... I onda samo skočiš kroz tu rupicu... Ne, ja sam vam rupa iz desna. Uspio i Stepa. Sad trčim brzo. Sad ti flasha. Mi smo na 9. 9, 8 ne možda hapoš. 9 ti možeš. Skoči dole, Miško. Na 9 ti moraš da hapoš. Moraš. Ne, ja ću probam bez. Probam 5 puta 10 pa onda. Kad izređujem dovoljno. Pa baš ćeš proći jedan puta blok. Bukvalno blokić ko u Minecraftu blok. Evo, ajde, evo daj, ajde prolazi. Ni ne možeš da hakuješ, predaleko je checkpoint. Jel ovo je posljednji stage? Ja mislim da ne. Ako je posljednji, hvala Bogu, onda ovo je najteži. Ma mrš, kaj evo, kao će ovdje pređe? Ej, skoro iz prvog puta sam uspao osmi. Next, i treba. Al ovo je toliko teško. Brate, isto ko nam računa? Znači, pao si dole na lanč. Ne, čak pao tako. Roke, molim. Vratio sam se na ovaj. Ma samo trči sa tim, bre. Da, ali, raket... Što? Kako osmi nisam uzeo? Sedmi sam prešao. On umro, sigurno osmi umro. Umro na osmo i vratilo me na sedmi. Nisi uzeo checkpoint, bra. Kako nisam uzeo checkpoint, man? Pa lepo, vidiš da nisi uzeo, bok te. Gdje je onda checkpoint, bre? Pa... Iza. Gdje, kako iza... Zbunio se. Uj, došto na drugi, dobro je. Na drugi sam stigao. Jer treba se levim desne strane opet. I sa leve i sa desne, brate moj, ne znam šta priča se, majke. Ja, da na cizrcu, gdje trebam, to je lakše, ne. Ne, prava si malo. Ja sam preš. Gdje si preš? Uspio sam, a nisam uzeo checkpoint, da. Dario, kako si... Nisi prešao, nego si izašao. Izašao. A zašto? Ajde da igramo. Hoćajmo ti ja da pređemo ovo. Ajme, sačekaš. Pa, ja tebe da čekam. Ja nemam potrebu da te čekam. No, ovo će samo da te sačeka. Šta je ovo? Ko je sad? Šta je? A baš tiho, pa Dario, valjda sta... Ko je startovo? Dario. Ti zar su gdje trancu, slupine. Star! Evo me iz prve, sad ću sve iz prve. Sad ću sve iz prve. Aaaa, na prvom mjestu. Evo, iz prve sam prešao. Ko je iz prve prvi? Nisam ko je startovo. Pa šta? Ama? Vuče, aj sa mnom ti cizor za veteran da pređemo. Cea. Da imamo GG, congratulations. Ja ne mogu onaj šesti. Vuče, Vuče, jel ti radiš ovo sa mnom, jel? I sad sam izaš. I šta sad radimo? Cizor za veteran. Gdje je to? Nađu. A nemoj, aj onda restartuj, zašto meni sad opet ono? Da smo pitan ovo i Darija. Pa ajde uđi! Koga ću ja spektatovat? Sebe! Šta je ovo? Ne, spektatujemo Dario. Pa gdje si ti Dario ovo? Meni je Dario nekom... Klikaj back to creative hub.
Ja ne mogu da end game. Pa samo izađi i ćuti tu. I ja ću da startam game kad svi budu ušli, kad se svi mučite mapa. Nemoj da startaš čim uđeš, bok. Start. Ja. A sad spektejtamo Dario opet. A znaš da izađeš Dario ti iz igrice, bok te. Sad kad izađe iz igrice. Šta je ovo? Nemoj započinjati ništa. Sad ću spektejtam Dario. Koga spektejtam Dario? Čekajte. I šta sad? Stanite. Idemo vamo da ga sponamo. Biram tebe. On nema ništa pametnije nego da pravi taj parkour. Pa da. Ali ki u fejsu. U fejsu? Da, fejs klan. Pazi. Vuče, stani. Nemoj da startaš. Joj, ja sam čistaj. Nemoj još startaš. Pa Dario startao. Nisam, Vuk je kliknuo je. Molim! Respawni! Znači ubilo! Sad kad je ovaj noka. Buži ga Dario na trepovima. I šta je sad? I šta je sad? Jesi se respawno? Jesi se respawno? Vidi ga što me baca, gle. I kaže, i šta je sad? I šta je sad? I sam ja, peđi na steni je jedan kitel. I sam Marta na YouTube-u plače. Kako da pređemo ovo s ovih prepreka, levo desno? Pa moraš između njih da ideš. S ovim prepreka, levo desno. Pa moraš levo desno da ideš. Tik tak. O, za mene sam uspio. Za malo dalje, da izbazam. Gle, dakle sam pao, jesi vidio ovo, če? Nisam. Nisam. Sad ću ovdje pređen, gledaj. Alo, ma ja sam preško, maško ja preško. A što ne baci ovako jako? Ne, nisam to kliknuo, valjda. Bekovo sam. Da. E, pa mi sad ne prekidamo. Oooo, nisam prekidao. Sad kad se nokam. Ćao, če. Pa što me baš žele? Po nizno. Ne bo nizno, boga mi. Šta me ubije? Šta mene ubi, ja se samo spucam u znak i onda mi pokaže ekran, kao, ubijam ću, prč! To, brate moj, to! To pičku materin! Joj, pa šta je ovo?
Pa ja ne znam da se... A to... To moraš da se baciš na pravi taj tu. A moram, a? Moraš da držiš... A možda si na drugi. A da. Mene neće da ubiju. Mene neće da ubiju, ali trepovi. Ma, neće ni mene. Prolazim kroz njih. Stefan... Stef stane na sred strepa i kao... Nećemo da te ubijem. Nećemo da te ubijem. Nećemo da te ubijemo. Ne pristajemo na to. Jesi ti prešavučao? Mi smo stigli do šestog. Bili. Uče! Skoč! Skoč i kupana! A sam pomoć! Ono treba se na škafu da odskočiš, no na drugoj treba se odskočiš. Neće da me ubiju! E jebo ga. Prihvataju me u društvu. Vuče, vuče, ne prihvataju me ovi baš nešto. Kako skočim, kul bazen, bro. Ma jebem ti mater, prihvati me. Vidi ga. Ne ovite! Oška me... Kul bazen skačem. Dobro, pa imam 3 sata da pređem malo. Ceo stream prelazi. A, me probalo ovo, bokte. Ja ti kažem, ovo nema šanse da se pređe. Mi smo stigli do šesta. Vidi ga, ovo, ja hoću da skočim, on. Moraš da se zaletiš od Ivice do Ivice. Ne. I onda da preskočiš na Maricu. Pa daj, prihvati me više jednom! Je, kako odavde, kako odavde? Odmah moraš da skočiš. Moraš da se, evo baš ovako. Znači, aj biš tam. Ali kako on ima... Ej, bacim ove! Tučite vamo! Baci ću ovo! Da, baci nam! Sačkaj. Čekaj. Dođi ti! Ajde, baci. Čekaj. Baci. Pa neko! Stefan, prešu, čekaj da ću bacim ovo. Ajde. Prešu sam i ja. Hakovali smo, bre. Daj meni malo impulsa, ono sad. Neee! Ne! A daj, bro! Mi! Bog nikada pa... Sad sam ja na redu, ej! Sad sam ja! Pa de ja skoči, bog ne! Pa da! Maš nešto! Mi! Pre bi ja pre, nego Vuk. Hajde, Vuča, baci nas. Stefa uzao 2 loptice. Pusti, a pusti meni jedno, sad ću ti smetam. Hajde, jeć tebi, hajde. Marice. Miii. Smetaj Dari, bre. Smetaj Stefi. Neću. Kad je Vuk pičak, pa neće da da. Lik dođe i usmo 13. A ti meni, brate, kada uzmeš... Ajde, pusti više, jebote, ja. Ajde, pustite jebo vas, ja. Pa, a ti kad uzmeš, onda se ne buniš, a? Joj, koliko je falilo. Koliko je malo fejli. Preko reda. Oću ja sad vuče zvuče. A vidiš, a ti nisi pijak, a? Pa, vi to radite, jebi ga. Pa i onda si i ti. Ali ovo može da se pređe, to je vrlo lagano. Sustiska je non stop, vidi. Ma daj bre, beži u pizu, mater.
Ma... Ești asta, mă, ce asta, mă? O ce stau? Hoci să mă ce să am? Da? Ioi! Oh, cucu m-a l-o feli. Cucu spam am boc te. A beži! Kako si ti tam? E sad ću ja se ona! A beži! A brate, koliko mi je... O, leto Dario, eto Dario je pička. Koliko ne mogu da uzem ovaj... Uzem već 5 komada! Opa! Daj brate, daj meni jednu. A bježi, imaš 5. O daj, pusti meni jednu. Ajde, daš. Pa imaš već jednu. Ovo je moja uči božija. Ovo je moja božija. Lama, koliko to stiskate, brate, koliko to brzo treba da bude. Vidi ga, Dario, ovo samo stiska s obje ruke, bok te. Šta? Jasno. E, što ti uspio, Dario? Da. E, manje, manje ovaj, sad ovoga. Dario, ali to je vrči neći tako. Znači Dario tamo da stoji? Čekaj, nemoj. Sad, sad! Dario... Biješ, Dario! Biježi! Ajde. Koliko sam uspio? Yes! Ajde. Koliko nisam uspio? E, a pa je sad ovo? Sam ga degantirao napolj. A pa je sad ovo? A? Ti je sad ovo kruk. A, lik je uzelo da mi. Što sad treba da uradim? Da uzmeš ovo. Ne znam koji ti je fazan da to je. Da, tu, stajte, gledajte! A što sam... Sad je moj red, sad je moj red! A gdje treba da idem, gdje treba da idem? Samo gore! I tačno moraš sa 3 disku. Nemoj, Dario, nemoj, ajde, ti si mene jedno metar. Nemoj ni ti! Neću, ajde. Nemoj si ima... Idemo, ajmo svi u isto vrijeme idemo gore. Ne, ne smije, malo! Ajde, ajde idemo sad, ajmo. Evo, ja ću na pik. Ajde. Aj! A nemoj, ajde sad. Idi gore. A imaš već, bježi, dovoljno ti je 3. Šta je bre dovoljno? Šta je dovoljno 3? Pa dovoljno. Pa dovoljno ti bježi. A nije dovoljno, viš da umrem, nije dovoljno. A pa sad ti, davaj.
smo neki super. Mađo bio! A bliži i ti si bio, pa ja nisam bio. Ujde, ujde, babao. Znaš koliko mi je faililo da padnem tamo gdje treba. Jebo. Osam ga gurno batu. O, batu za malu, za malu, za malu. A daj se meni! Neću. Sad Dario, malo, malo te bole prsti, a? Da, malo se boli. Izvini, brate! A daj više, daj, jebem te! Zabijem tebe! Haha, loser! Haha, pa i ti si ben tako uzimao iz ruke, pa boli me dupe. Ko zgrati ga, no? Ma ja ne mogu na prvi da vi se stanemo. Ko je malo... pička Vuke? Ko je pička? Ko veće Dario? Eto ti beži! On će da uzme 8 komada, a umret će na početku. Vidi ga ovaj. Jasno? Mhm. Alo? Može. Gledaj. Šta? Stigo je. Halo? Zato sad ja ne govorim Dario da si ti ovaj pička i tava, vidiš? Nisam ja ko ti. Samo si još govor. Ouu, tu te izjel. E, Vuče, mora ti, Vuče mora nešto ti kažem. E, tu te izjel. Aha. Aj druže, bežite, hoću ja da isto. A što? Šta je, bo? I šta sad tu radi, ajde. Ne, ubijam sve. O sad uzim. Beži, drmec. Koja si sa ovaj Dario? Pa, nema mi reći, ja sam pička, brat. A nemoj više, ne smaraj. Nemoj smarati, druže. Pa, ovo je sam ubija, kad mi njega ubijemo, šta onda? Ovo je pička, pa nema. Aj, još jednom ubij sam, ajde. Čekaj, nisam tebe trebao. Nisam tebe trebao, trebao sam Vuka. I šta onda, kad se neko ubija, onda je taj pička? Živio sam. Kad ti njega ubiješ, niko ti ništa ne kaže. Kada... Kada te mi ubijemo, onda taj lik je pič. Pa da, sigurno, samo ti nisi. A daj! Skoro! Mi se ubiješ. Ajde, prelazi, brate. Ajde, druži, ako mi budeš sad ubija. Ajde, prijeći. Ma buš! Jebe. Nisu sad jak divni. Mako više. Ja se izviđavam porodici samo Darijeva koji slušaju ove psovke, ali stvarno ovo je ne, ovo da vi pralazite. Nas mi slušali. Pa vi biste ovdje pukli. Nas mi slušali, caj! Ja nas ste. Ma pička! Ova materi. Daj mi ovaj više, stvori ga. Vidio. Sad ću nešto polupiti, evo. A Dario primenio moj... Krenulo da ide u 60 FPS, sad kad se treba nešto polupam. Daj. Mamu... Već sat i po se prelazi na ovom djavolu ovde. Dario je pička, Dario je pička. Gdje ovo? Aj, ako ćeš zubiš sebe, nemoj mene, molim. Gdje ga on živ? Ma ja ne mogu, ja ne vjerujem ovo. Ovo samo treba da se malo opustiš i da pređeš, ali ne mogu ja da se opustim. Sve.
Tuk dala. Vuk skoči i svi za njim na njega. Svi skoči. Ja man, ne ja nisam crko. Ne gis. Vi čitara. A nemoj ajde, zašto mene? Ti se brutalni. Nemoj mene. Neću ajde, više tebe neću. A mene? Ma daj, samo da dođem na ovaj prvi, samo tu da stignem, ja, ljubim te. O, hvala Bogu, stigao sam do ovom impulsu. Sorry, Vuk, dobro je, nisam vas ubio. Pusti meni sad, ajde, ja više ne idem, nigdje. Odavde nisam otišao, vidi. Pa ko je bacio? Vuče. Brate, bacio sam. Bravo! Nemoj ti meni bacao, ti mene ubio. Ne, brate! Ja vas vratila unutra. Gde unutra? Mi nije pošlo. Gde sam ja otišao, proputovao ceo svijet. Idio. Zašto to radiš tako u nas? A ste poletao sa mnom, mi. Ajde sad ja. Uspio? O! Ko se zaletao tamo? Vidi mene, alo. Sad tamo skočiš, samo tamo. Tamo? Samo tamo. Tamo gdje je ono otvoreno. Daljino. Da. Da. Kako tu da stignem? Odeš, ideš na daljinu, ne u visinu. Čekaj, znači da bacim ovdje skroz pa da onda, čekaj, gdje da bacim, aj gledaj na live, ti, Dario. Gdje da bacim? Tu gdje je novčić ili? Ako uspeš, pa možeš, ali ne, okreni se. Ne, šta? Nego malo ispred novčića. Ovdje, ovdje. Ne, bacit će te u visinu. Sanj. Ma šta broje visina, širina, brzina, šta? Vidiš tu gdje je ona crna tačka. Aj, sviš, aj. Vidiš tako u visini treba. Čekam ja vas, da vidim gdje ćete vi da stavite. Pa šta si ne uradio? Aj, nek dođe neko od vas dvoje. Da ja ne padnem da... Jako padnem odavde, ja ređem, ja izlaz... Znači sam. Nemoj samo mene, kad stigneš nemoj odmah bacati. E. Pa ne možemo oboje, neko će te gurnuti. Pa ne, nego samo kaži gdje ćeš da stav... A sam. Jebe mi ti sunce, ono maj. Jebe mi ti krne. Odmorio sam prste, ali... Daj mi. Ajde prstić, uh. A uspeo je on. Ne seri. Ljudi. Ne? Vidite ko stigo, je lepa Brena. E. Ne. A znate gdje treba da se baci ta loptica? Ne. Trebate na sred te kocke, na sredinu bukvalno. Pa da, u daljinu da ideš. What the fuck.
Ja sam išao ono gore, kao i tu kad idem. I samo sam upao onako. Samo sam išao gore. Kako ti objel? Au, Dari, jesi loš, bok te. Sad i ta bacio za laptića. Ja vas čekam, možda da vam aktiviram trap kad vam bude trapao, a ja se malo dužimam da vas gledam. Malo se mučite. Mogu ja dadim da kenjam ako hoćete. Idi. Ono, dođem vi prešli igricu. Prešli mapić. Ubili Cizorza, nakazdama. Čekaj, vidim koliko lajvam ja, ovo nešto je meni dugo. Ubili Cizorza, Cizorza. Meni je ovo nešto dugo, bok. Dva sata i pet minuta. Vuče! Ljudi, jel stižete? Ne, ću biti. Vidim ja da ću morati da vas napustim i dodam. Zašto? Pa zašto vi ne prelazite, ono, ja ću sada pređem ovu mapu i pređem. Čekaj nas ti. Idem da pokušam barom, pa ću se vratiti, ja, ne brnu. Ne. Samo da pokušam, ništa da se... Ne lako. Šta je lako? Nije, Vuče, on, to je ono crno-bijelo. Aaaa, neš nikad uspio. A, na, znam, na crno mogu da stane, na belo ne mogu, znam ovo. Ne, možeš na sve. Ne mogu, bro. Možeš. Šta pričaš? Moraš po tim gore kockicama da skakoćeš. Imam jednu poruku za, ove koje, za ovog Cizorza. Sine, njemu nešto fali. Vidio. Ja ne znam... Ja ne znam... Kaže ste, sine, ja pa ću ti majče. Ja ne znam, da li je on normalan? Ja sam ovo gledao juče kod Tešića. On nije mogao da pređe 55 minuta. Pa gdje ću ja da pređem ovo? Ti normalan. Aha, to Tešić, ono kad se ređo. Jaj, to sam ja gledao. Jaj. A ne, ovo nije za igranje. Ono bacio, Darija. Vidi ovo. Unutra. Ovo se mora brzo i taktički, šta? Brzo i taktički. Opet sam te odbacio. Pogledaj na live gdje sam stigao i šta sam uradio. A znala sam za to. Gdje si stigao i šta ću uradio? Dario, gle... Mogli su malo lakše da stavim. E, gle ovo. E, pa evo ga. Uspio si? Ne, nego sam spao na crno. Dole na pod i nije me ubila. I onda sam skočio na bijelo i ubila me. Sad te i crnu ubila. Ma gdje ćeš dole? Gdje ćeš dole u pizdu materinu? Pa ja se mučim ovdje, a vi ćete doći... Pusti meni! Ja mogu da se kladim da ćete vi ovo isprve da prijedite kad dođete. Samo da pređemo ovo i čekaj. Jeste prešli vi ovo? Ne. E, gledajte, ja trčim dole po ovome. Gledaj, da li ja trčim, ja hakovo nešto. Ja cheater po. Sad gledaj kako se trčim. E. Bolje da ja ovo prekinem i da izađem, da radim nešto normalno, ili ću stvarno nešto da nastradu u ovoj mojoj kući.
Nek nastrad. Evo, tu je nastrad od prvi, sad ćemo vidjeti sljedeći. A šta, samo si ga pipno. Bra, pipno. Oj, si ga pipno jebote. To se radi muški ko dario. Šta sam, nemoj sad da ti snimim kako sam ga udario, sine. A Dario, a ja u prvom ili u drugom razredu u školi. Polomio časo, nije. A brate, nisam polomio šas, bio odvrnut. Ja ušao, gdje se udario. To puklo. Česu se malo po... Prepolomi ga. Jebe mi... Jebe mi ti... Pa daj sunđer bobe, pa daj mi tu snapu sunđer bobe! E, ovdje morate da uzmete više tih, uzmite jedno 10 tih komada, pa onda prelazite i kad pređete ostaće vam 7 komada. I onda bacajte samo. I ovo nije moguće da se pređe ovo, evo veruj mi, ja prelazim već 5... Evo... 5 milioniti put. Jevo te, it's scissors, jebem ti. Majko ono. Jebem ti majko. Što te na farmi napravila, jebem ti farmičku mater. Ti si sam kući ili? Ma sam sam sad u sobi. Ja. Ne daj Bože da sam sam u kući. Pa već bi odavno sve nastradalo ovdje, jebote. Sve bi bilo od stakla i od ne znam ja. Ne može da nastrada ako je živo. Ej, daj mi tvoje bančeri. Ej, čipo, ti ču. Ma... Aj, poče nastradi tam. Ja ne znam, je li ovo normalno, je li ovo nije normalno, je li ovo glupavo, je li nije glupavo, je li šta brat? Ne znam, ja počinjem da dovolim napad smeha, Dario. Ja počinjem malo da budem, što bi se reklo, sve lošiji i lošiji. Gledaj ovo, majke ti sad. Dobio napad smeha. E, kreće napad. Idemo. A beži, imaš pe. Pa kako ću sad dve da pređe? A ti imaš 4. Da. Jam. Ajde, pređite. Ja samo slušam kako umirete vi tamo. Samo se čuje ono. Ajde, dođite kod mene malo. A se trknu zid. Ajde malo kod mene dođite. Jao, daj mi zovi tešiće da mi pređe ovo, molim, daj, zovi. Pusti, a daj pusti meni jedno. Crk. Daj mi bacaj mi više. I jel prešao? Ti meni bacaj, zezam. Jel on prešao 100k, alo, jel prešao 100k on? Kom? Tešić. Ne znam. A ti si vjerni fan. Jao, dok li sam stigo? A nisi ni došao. Štoka! A daj ne bacaj mi više te bombe. Bombe? Ovi kaže bombe, ovi banseri, ovi... Dobra, ajde. I sad će da mi baci. Sad će da kaže ove smokove, pa onda... Gle, meni je uključilo ono kao ajmo mi spoteri to. Nisam ne spela. Ene mi spotet, vtf, ko to još uključuje? Pa ne znam, nekako mi se uključilo. Sorry! E, da je meni uključen facecam, pa ovo bi bilo ludilo. Ajde sad svi veselimo se.
E. Znate koliko Tešić ima subscribera? 99.000. Ne. 100.086. Pa kad je prešao? Još ne znam. Ko zna? Nije ni stream. Kako mene? Jebe mi ti s hleba onaj nasad. Luća je opšti tim, ali nemoj mene samo, neću samo ja da pisam. Ja nisam neki rager, više se smijem kad ne uspam. Ti nisi rager, a? Ti nisam neki kovi. Ma ti si najveći ranger ovdje. Ti si najveći ranger. Sigurno sam najveći ranger. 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 Apsolutno, ja sam tvoj. Apsolutno, ti si moj. Jebe. Ma daj bre, neću više da prelazim, daj bre, motaj kablove, gasi računar. Jel ima neko određeno vrijeme za koje će se meni isključiti ovaj speed? Da, ali imaš tu sa strane. Da, ali šta ako ne stignem do tog? No, onda si ga najeba. Čakaj! Onda si ga najeba. A što ja ovako rano skočim? Što se meni kliknem space kada ga ja ne kliknem? Kad si treba kliknuti, ne kliknete. Što? Bog mi uvek baci ovu bombicu. Navika. Ej, ajde, slušajte, da dođete na moj live i da premotate 25 minuta unazad, vidjet ćete da se samo ovdje stojim. Znači, stojim ovdje već 25 minuta i prolazim, a ne mogu da prođem. Pa kako... Kako mi je tek prolazim ovdje? Ne laži! Jeste vi ludi, Bog, još na drugom, stojite tu. Ako tebi ovo drugi... Pa nego koji je? Pa možda četvrti ili peti. De, pa šta je onda ovo osmi, deseti, šta? Ja lezi ispred vas, neće osmi, deseti. Ma ne mogu, ja se udarim u ivicu, ivicu. Ne seri. Op. Dobro je. Ma šta je dobro? Mogu samo nešto da polupam pa će biti onda dobro. Ja samo smijem. Ma daj bre, nemoš. Ma daj, motaj kablove, stvarno ti kažem, motaj. Je mogu i ovo iz prve da pređem ovo? Ma nemoš. Ma moj. A kako to treba, možete se pređi? Moraš zoveš Cizorza, dođi ti kuć. Ma baš je on. A čakaj, a on je kod onog crnog belog ili? Da, ali kako ja sad odavde da pređem tamo? Pa sam već 15 puta odavde tamo. Samo baci na sredinu i nemoj skakati. A jebota si me zajeba sad. Pa nemoj skakati, ono ću te samo baciti tamo. Malo skoči onako. Da nije na ivici. Tek skoči onako, znaš. Pa što ne kažeš? Ja sam ti izbara. Ima tebi sad da kažem, meni se ovdje sve pomutilo u glavi. Došli da se menjamo, da ja dođem kod tebe, ti kod mene da priđemo, šta je? Ma ja ne verujem. Ja ću pokušati još 3-4 puta da stignem do ovoga i motam kablove. Evo, verujte mi. Kako motaš kablove? Pa gasim sve. Motam kablove. Veruj mi, ovo nije normalno. Nije normalno. Gasi net. Op! Evo je, op, malo sutra. Double kill. Op, malo sutra. Thank you.
Ajmo, o. Ha, samo vidiš momka. Hop. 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 Guči, ne toliko bližu da stane. Pa može. Hop. Joj, gledaj live, Dario, ne mogu da verujem. A ja ne mogu da gledam drugu. Ciganski se borim da stignem i padnem na posljednju skoro. Vidje ovo. Jaj, krv ti. Neću, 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 to je već opasno. Ne, vidim, malo ste se nešto, malo ste se učutali, jel to prelazite? Jel to prelazite? Ja sam opet pao tamo. Aj Vuče, molim te, pređi, ne mogu sam, usamljen sam ovdje. Sigurno, preći ti Dario, preći nego ja. Eto, verujem. E. Mi prelazimo ovo od 3:49. A gledaj, sad je 2:28, znači cijeli sat i 20 minuta prelazimo. To su ti barijere. Vidi ovo. E, znači, pišem se ovom scissorsu. I na mapu, i na kompjuter na kojem radi. Ja se izvinjavam unapred ako me čuje neko. Op! Jebote. Jebote speed. Bolje bez speeda. Daj mi fly, bok te. A daj nemoj Vuče. Aj molim vas, pređite, znači onako lijepo, mirno pređite i onda s vama, s vama ovdje. Aj, crkni. Sa vama ovdje zajedno da se bahćem. Crkni! To ne uspeva kreći. Sad meni pusti ovo, pusti meni. Meni pusti. Pusti meni! Sad nećeš... Pa šta govoriš mi da crknem? E, zamisli sad neko pređe i padne na trepu. To je Darija! Dari, dečki. E, a što sam sad rekao za trap? A što sam rekao za trap? Trebao sam, možda bi opet pali. Jer bi si ti sjetio trapa sada, Rio? Mhm. Aaaa, ovaj bibi. Već razmišljam kako... Au, dobro je. Dario, aj pogledaj ovo, molim te. Evo, kako da ja pređem sad sa tog treće? Na onaj tamo speed. Aj pogledaj mi na live, molim te. Kako sad to da uradim, ajde. A lijepo sam došao, krvnički. Vidi ovo sad, nestane mi speed na trećem. E, scissorze, scissorze, treba ja tebi jednu mapu da napravim da vidiš da li ćeš reći. Daj mi ti i sandvič ko ti pravi dok igraš i... Op! Op! Prešao! Sam! Joo! Dario! Ne! Trkao je na trepu! Ne! Ko je umro na trepu? Pa crko ti znači umro. Da bog ti, da bog. Ma ne, došao sam na onaj speed drugi. I prešao sam. I znaš gdje sam pao. Na trepu, a? Joj, ne na trepu, nego na odno tom posle tog speeda. Ima kako ide onaj drugi speed, pređem taj speed i odmah napadem na... Na početku. Ja rekao još 5 puta, ona pošla, još 50 puta pokuša. Op! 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 Ovo je već jasno da reća, gledaj. Meni ko da je mog bacio u granatu? E, znači, taj vaš level sad,
Kad vi dođete na ovaj, pa vama će to biti lagano. A ovaj, ovo možete samo da kažete piši propalo. Ovdje možete samo piši propalo. Ko je ovo prešao dva zvojica, ajde. Ja, stigli smo, ja sam stigla do toga. A jeste prešli? Ne. Pa šta mi sereš onda? Jesi sam te izdje povuće. Nisi nigde. Vrto pa. Je mogu ja nekako da trčim na podu pa da pređem, ne mogu? Čitar ovaj, samo da čitam. Pa pitam, pošto se nerviram, već 500 puta sam pokušao. Pokušaj ti 500 puta pa čituj. Mene je baš taj lagan sad, kad bi došao. Taj mi je lagan, ali ovo... Ajde, vrati. Pa, ja bi se vrlo rado vratio, ali... Ne, možeš, a? Pa kako bi stigao? Gdje ovo? Kako bi stigao da ne umrem? Kontaš, pošto ne mogu da se spustim dole. Pa ja nisam ovo trebao ni da pokušavam dok vas... Vuče! Dok vi niste došli. A daj, nemoj! A ti kad meni baciš! Idite jedan po jedan, molim vas, u vrstu. Ne, ne! Jedan po jedan, kao učiteljica u školi kada vam kažem. Odgovara ti jedan po jedan! Pa mi zombi razbežimo jedan po jedan. Evo ga. Jedan. Dario! Dario! Ja gdje sam stigao? Jesi vidio? Da. Ma piši propalo, gas, neću. Neću više da se nervam, ne, verite mi. Braće moje, ovo nije za izjebancije. Ovo možeš umreti. Koliko se ja nerviram na ovome. Vidio ovo. Piši propalo, gas stream. Ti sto, ti streamerski ovu opremu i sve ovo što je postoji na svijetu. Kako sam znao da mi je baš će impulsić. Da bog ti, da bog. Da bog crka ovaj cizors. Kako biš ime rako, da bog ti, da bog. Jel neko prelazi od ovih youtubera ova? Koji? Ba, od naših. Ovu mapu. Da. Ko? Tešić. Aj, ko njega prca, bre? Neko drugi. Ne. Jel prešao Tešić ovaj level? Ne znam, prekinuo si me u gledanju. Ja te prekinuo. Da, zbog streama. Maži, maži, dokle sam uspeo, ves. E sad čuti i prelazi. Čuti i prelazi, znači fokus. Kako je 3 na 3 i sad trebamo da vinamo, ajde. Op. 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 Apsolutno ti si moj. Apsolutno ja sam tvoj, šta? Je. Uspio ovo da mu ogledalo u kom piše svaka čast. A daj, kako je, koji us? Dobro nije use. Apsolutno još nije. Begi. Ovo nije moguće da se... Ovo nije moguće. Radar se, bukvalno kad neko ne uspasti.
Stiglu drug. Ti retarder. A da, brate, ako ne uspeš ili ti se nešto desi, odmah je retardiran glup, pička, samo to znaš da kažeš. Pa jes. Pa ne, ti nisi. Pa nisi. Ti sam propao! Da, mi sad ovih 9. Sada ko on proće to? Ovo nije moguće. Znaš kako udario? Rest. Sinovi moji. I mogući i nemogući. Da li je ovo moguće da se pređe? Ajmo, samo mi to recite. Nice. Jel neko prešao? Ja čujem da je neko tu blizu. Ajmo, ajmo sad, ajmo sad, ajmo sad, Dario. Pa kako? Čekaj, sad ću da dođem, stani. Čekaj. Ajde sad, baci na sred, malo, malo više od sred, i onda skoči. I samo dođi vama. Ovde? Malo više od sredine. Ka gore. I onda samo skoči i samo se upravljaj. A ne tako baš, ali ajde. Ovaj vuk druže, ovo spada na... Pa kad je glup, brate? Vuče, vuče, vuče. A ne si mobio, haha. Ko je deganđer? Kako sam ga deganđirao? Fiii! A ne si mobio, fiii! Ne, ne ubiti! Nije me ubilo dva puta, vaj! Ko si ušer? Ko si ti ušer? Sada je glup. Ajde, baci! Baci! Peci! Dobro, nije uspio da me deganče. Ajmo, ljudi. Gde još tiš? Pa nisam pić. Ok, tu sam. Samo smo se razmijenili. To! Meni kažu da je reka, da sam li kažu da na ti. Ja pa to Dario govoriš na mene. A? Koliko možeš da kraje? Što? Kako ne vidiš? Ja mislim da je bolje da mi izađemo odavde. Ma ne. Bog nam dao ruke i noge, ali ovo nije moguće. Ovo nije u redu, majke mi moja, ovo nije nešto dobro. Razi je, zaprljačovi!
Mogu ja vidimo dalje, molim vas, evo. Ne. Ti još streamaš? Kako sad? Pa lud sam izgleda, da, ali da. A daj! Daj, konjino jedna! Radio, bre! Pa šta si ti, magarac, aj, zarura si zbog igrice, ko da ne znam šta, bra. Što je to? Iznervirao sam. Još me ovaj ovde. Vuk. Bacu. Ljudi. Uj, a vi da vidite na live-u koliko sam ja puta prešao i pao, to vam nije jasno. Karma jeste. Bati. Ajde, ja više neću da igram. Pao sam, ne mogu. Steve Parry i Jesus što iskrat. Znači ja na ovo ne mogu više, verujte mi, ja sam skroz iza što iskrat. Odo ja, brate, ja više neću. Ja više idem fort. Ja više neću ništa, idem ja. Ode i ja.